Danas, naoružani elanom, predstavljamo jednu zanimljivu temu. Mač je od uvek imao duboku simboliku u ljudskoj tradiciji. I u najstarijim epovima, glavni atribut svakog junaka bio je mač. Mačevima su se dobijale borbe. Mačevima su se pravili podvezi. Ovo oružje se pojavljaju još u bronzanom dobu, mada su slični predmeti pronađeni i ranije. Kako je napredovala industrija, tako je napredovali kovanje mačeva. Kovači srednje veka primjenjivali su specijalne tehnologije izrade karakteristične za određene regione u Evropi i čak su postajali slavni zahvaljujući kvalitetu svojih proizvoda. Mačevi se razlikuju po težini, obliku, periodu, pa i posebnoj nameni za koju su pravljeni. Po nameni mačevi se mogu podeliti na borbene, sportske, ukrasne, ritualne, plesne i ostale. Osnovna podela borbenih mačeva je na laki i na teški. Laki borbeni mačevi se mogu podeliti na sablje, rapire i špade. Teški borbeni ili dugi mačevi se mogu podeliti na dvoručne, jednoiporučne i jednoručne. Sportski mačevi su sportski mač, sportska sablja i floret. Sa razvojem vatrenog oružja, mač je poprimio uglavnom simboličko značenje, te ga u današnjim vojskama isključivo drže radi dekoracije. Prilikom predaje, mač se predaje neprijatelju, a prilikom degradacije, mač se uzima oficiru i lomi. Danas, zanat kovanja mačeva je maltene zamro. Međutim, i dalje postoje neki zanimljivi pojedinci koji stvaraju ovo oružje. Jedan od njih je naš današnji domaćin. Mi kao deca smo imali, morali smo da koristimo maštu. I u tim igranjima su najčešće bili lukovi, strele, mačevi i tako. S time smo se mi igrali. I to je sve negde tako bilo na tom nivou do trenutka dok nisam počeo da studiram i dok nisam počeo da živim u Beogradu, gde je zapravo postojala mogućnost i trenirati ovaj mačevanje. I okidač je bio ovaj film Zorro. Tad sam ja poželeo i potražio i našao klub Sveti Đorđe u Beogradu, gde sam počeo da treniram mačevanje, pa sam onda hteo sebi da napravim mač. I onda je odatle krenulo sve dalje. Odatle smo posle, ja sam imao pristup radionici, pošto je otac, ima i dalje, imao i tada radionicu, u kojoj sam ja često svoje te neke igračke želje i tako pravio. I sa tim nekim iskustvom i sa tom nekom mogućnosti ja sam hteo sebi da napravim mač. I onda sam tu to s tim predlogom došao kod trenera. I onda mi je on objasnio da taj floret s kojim su mi trenirali je sportski rekvizit koji mora da ima svoje neke stroga pravila koje on mora da ispuni. To je bio baš začetak, to pričamo o 2000. godini, kad uopšte nisu postojali toliko kod nas ni ovi festivali, niti je uopšte priča o tim vitezovima. Tad je postojalo jedno udruženje koje je bio eksperiment jednog profesora iz arheologije, pa su odatle tek krenula sva druga udruženja uopšte tih za očuvanje te srednjovekovne baštine i za to mačevanje. Pričamo o tom periodu, pa je on tad tu krenuo sa tim. I onda smo mi tako malo po malo, prvo smo pravili te mačeve, pa smo koristili drvo za vežbanje, pa jedan, pa drugi, pa treći, pa onda smo došli do toga da ja napravim svoj prvi mač. I tako, to je, kao bih rekao, kao virusna infekcija. Znači, prosto je to malo uhvatilo me, to me je kupilo, prva vatra koju sam založio, ona me je kupila, pa onda sam je polako sad ta želja da saznam kako su to radili, kako da mi to rešimo, da to bude lagano, da to bude funkcionalno, pa da. I onda je sve to jedno po jedno tako vodilo. I dan danas sam ja na istoj toj stazi 20 godina kasnije. I danas ima tako stvari koje me vuku, koje me interesuju, zbog kojih i dalje učim. Pa
Da, i posle 20 godina postalo lakše. Pa nije. Znači, i dalje isto. Pa je, lakše u smislu, ali nije. Ja i dalje prihvatam stvari koje su izazovne i koje me izbacuju iz komforne zone kao i tada. Tad sam mnogo manje znao i, kako bih rekao, i sadašnje perspektive su ti izazovi manji, ali su meni u tom trenutku oni bili jednako veliki koji sad ovi izazovi, tako da nije. Da, i kako se uopšte u to vreme učilo s obzirom da si ti samouk, na koji način? Preko nekih knjiga, preko nekih... Najveći učitelj su mi greške, to sam više puta ponovio i to ljudima koji dođu tako nešto me pitaju da uzemo, da pravimo i tako, ja im objašnjavam da se ne opterećuju sa time, da shvate da će time što će da greše, da time što će da urade nešto loše, da na osnovu toga posle nešto koriguju, da im je to najveći učitelj. I ne može, taj korak ne može da se preskoči. A danas, s obzirom da je sve više pristupačno i na internetu, da li je ovaj zanat zamro ili se održava? Ja mislim da konkretno što se tiče izrade sečiva, da taj zanat ima renesansu svoju istorijsku. Čak su ljudi koji su se malo ozbiljnije bavili time, pravili neku analizu koliko je, recimo, taj Damaskus čelik, to jest taj kompozitni čelik, taj lamirani čelik, nikad u istoriji nije bilo više majstora koje se bavilo izradom takvog čelika. Znači, istorija pamti, bukvalno, majstore koji su ovladali tom tehnikom. Znači, bile su radionice i u njima su bili majstori škole koji su znali da to, su znali taj čelik. To nikad nije bio veliki broj, mnogo je zastupljenije takav način izrade, zato što je prosto opšte znanje je mnogo veće nego tad što je bilo, dostupnost tog znanja je veća i onda to u kombinaciji sa tim entuzijazmom je dalo to kao rezultat. Znači, možda istorijski sad se najviše prave tako, ali zanat kao zanat je umro. On više nema toliko značajno mesto u društvu sociološki koje on imao. Svako mesto je imalo kovača, kovačnicu i oko te industrije se gradilo sve ostalo. Danas je to na nivou, mogu slobodno da kažem, umetnosti, tog nekog entuzijazma i samo je jedan, možda čak najmanji segment upotrebljiv. Koji sam ja napravio i jedini koji je u mom vlasništvu i to spletom okolnosti. On je dobar zato što može lako da se rasklopi, da se vide svi elementi mača. Znači, mi smo ovde kovanjem pokazali kako se pravi oštrica. Suštinski, kad se kaže mač, misli se na oštricu. Sve ostalo je dodatak toj oštrici i sve je to u službi funkcije mača. Prvo što se dodaje, to je nakrsnica. Nakrsnica vrlo je praktičan razlog zašto se zove nakrsnica, zato što kad se pogleda ovako, to dobije formu krsta, otuda nakrsnica. I to su vitezovi koji su primili hrišćanstvo i prvi vitezovi koji su u ratove odlazili braneći veru i crkvu, uglavnom su mač koristili kao krst kome su se molili. Otuda nakrsnice. Posle nakrsnice ide drška. Istorijski, jako je malo komada mačeva ostalo da imaju dršku na sebi, pošto je ona uglavnom od drveta i prirodnih materijala koji prvi stradaju. Tako da ne znamo da li su... da li je bila uobičajena praksa. Sačuvani su komadi koji su bili pravljeni
kao ceremonijalni mačevi, mačevi koji su se koristili za inauguracije. Oni su uglavnom imali te drveni deo i on je često bio bogato ukrašen. Imao je na sebi, kao ovde se sad je neka guma, ali oni su imali tu i zlatne lančiće i različite neke tehnike ukrašavanja tog dela. I onda na kraju ide protiv teg ili jabuka, to je deo koji ide ovde, ovaj mač se to radi, on se zavija, inače se taj deo kovanjem pričušćuje, to jest kad se postavi, taj deo koji strči van se raskoji, onda se pravi jedna čvrsta veza mača i jabuke, i ta jabuka protiv ili protiv teg, on sve to drži na okupu i sve to objedinjuje. To mu je jedna primjena, a druga primjena mu je to da on pravi balans tom sečivu, zato što jako je bitna stvar tog balansa i te neke inercije koje oštrica ima u korišćenju. Mač koji može da bude jednako težak, dva jednako teška mača koje su, jedan može da bude dobro izbalansiran, drugi loše izbalansiran. Ovaj koji je dobro izbalansiran, subjektivni osjećaj će biti da je mnogo lakši, zato što će mnogo lakše da se kreće, mnogo lakše može da se pomeri u ruci. Nakrsnica i protiv teg jabuka, oni daju najveću slobodu što se tiče kreativnosti i tu zaista imam, i ja sam sam radio, dosta složene forme koje su bile livene. Radio sam u saradnji sa vajarima koji su posebno vajali te nakrsnice protiv tegove. Oni su na sebi često imali neke grbove koji su bili obeležje toga kome su, u čijoj su službi bili ti vojnici. I tako, to je jedan mač u svojoj osnovi. Dakle, to je tvoj prvi mač? Da. On je trebao da bude po uzoru na Gandalfov mač. E sad, to je vreme dial-up interneta, ne znam koliko se ljudi seći, i naći jednu sliku skinuti sa interneta je bila velika stvar. Onda sam ja na osnovu te neke slike koja je bila otprilike te veličine pokušavao da rekonstruišem taj mač. Nije baš verna kopija, ali eto. Pa je od to najdraži mač? Čudno je kako se taj mač zadržao kod mene i sad recimo ne bi mogao da se odvojim od njega. Iako on nije moj najekskluzivniji rad, nije najbolj, prosto je prvi mač. Ja sam u jednom trenutku njega očistio, ispolirao, malo drugačije naglasio ivice. Nije baš onakav kakav je kad sam ga prvi put, vrlo malo je dorađivan. Ali ne bi sad mogao da se odvojim od njega. Ne bi mogu da kažem da mi je najdraži, ali ne bi mogu da se odvojim od njega. Dobro, a ko je najdraži? Ima li tako? Ili su ti svi mačevi kao tvoje deca? Pa jeste to malo onako kliše fraza za to, ali iza svakog mača ima jedna priča. Ja mačeve radim po poružbini i sad taj razgovor koji ja obavim sa tim nekim koji poručuje mač, ja pokušavam da što više toga što su mi tu ispričali, što sam ja stekao utisak u toj osobi, tako da ja to pretočim kroz to sečivo. I za svakog tog stoji jedna priča. Ima neke priče koje su mi možda bliže i zanimljivije, kao što je recimo sada roditelji koji su svom sinu za 18. rođendan poklonili mač koji je iskovan sa njegovim imenom i tako. To je recimo interesantna priča. Interesantna je priča recimo čovek koji je imao i nekoliko puta u nekom vremenskom periodu je sanjao jedan te isti mač, onda je jednom uzeo seo, nacrtao ga je, pa recimo ta priča je interesantna tog mača koji je bio. Interesantne su mi priče čovjek koji je imao jedan medicinski problem koji je to hteo sebi da napravi mač da mu pomognu tom nekom svom oporavku. To je recimo jedna interesantna priča. Ima mnogo takvih priča koje sad su neke meni bliže ili dalje, ali svaki mač ima svoju neku priču, tako da bi mogao da izdvojim najomiljeni, ne bi mogao. Ali svaki ima
neku priču koja mi je bliže ili dalje, ali svaka mi je draga. A koliko su ljudi kreativni kad traže mačeve? Pa u početku su prilično rezervisani zato što ne znaju šta sve može da se uradi. I onda, posle toga, onda imaju jedan taj trenutak kad se oslobode i prilično su kreativni. Često su to neke dečačke želje, nešto što je, sad ne želim, onda kad malo to uobličimo i kad ljudi shvate da su mačevi nešto što se nasleđuje u našoj srpskoj istoriji, u vreme Dušana Silnog, onaj ko nije imao naslednika, koji je imao pravo da ima mač koji je bio viteza, nije imao naslednika, taj mač je išao u carsku riznicu, znači mač nije mogao da ima bilo koji, mač se nasleđivao. Postoje ljudi koji imaju u svojim porodicima mačeve koji su trofeji, koji su oni uzeli, recimo u borbi protiv, za vreme otomanske vlasti, koji su tim nekim bojevima kao ratni trofeji uzeli ta sečiva koji dan danas čuvaju. To se nasleđuje, mač je nešto što ste u porodici, što se nasleđuje, znači onaj koji danas poruči mač, on ga, bukvalno ga pravi za svoje unuče, ostaje u porodici. Da, da. E onda kad to ljudi shvate, onda daju svoj neki lični pečat i onda iza svakog tog mača ima jedna priča koja stoji i koja stoji prosto u vremenu. A kome će taj tvoj mač da pripadne? Pa ne znam, ako bude bio ako budu ostaći u porodici, to je sigurno. Sad, da li će deca da naslediti tu strast sa tim, to sad ja ne znam. Vidjet ćemo. Znaš neke poteze? Da! Ajde da vidimo. Ali ne može sad, malo ovo je veliki mač. Boj ne bije svjetlo oružje, već boj bije srce junaka. Željko nam je predstavio čitav proces kovanja. Čak nam je dao priliku da se i sami oprobamo u ovom zanatu. Ima želju da prenese dalje svoje znanje kako bi ovaj zanat nastavio da živi. Nismo baš odmah naučili da kujemo, ali smo naučili da je entuzijazam bitna veština za ovo umeće. I da je ljubav glavno oruđe koje vam je potrebno. I da, gvožđe se kuje dok je vruće.